Ova dva izletišta na Dabilu i na Kamenickom Visu su dosta posećena u ovim letnim mesecima, ali nažalost nisu predviđena u planu za redovno održavanje. Tako da mi tamo idemo da čistimo samo na poziv komunalne inspekcije iz opštine Pantelej, što smo učinili pre dva dana kada smo dobili nalog i kada smo počistili Dabilo i Kamenički Vis.